Zdravlje retko dolazi kao šok. Ono najčešće dolazi kao šapat, kao umor koji se ne povlači, kao telo koje traži više nego što dobija, kao osjećaj da više nisi u svom ritmu. I žena često taj šapat preskoči, jer uvek ima nešto hitnije, neko kome je potrebno, nešto što mora sada. I tako nauči da ide dalje, čak i kada telo staje. Postoji trenutak kada se pogledaš i znaš. Nešto mora da se promeni, ne zato što si loša, ne zato što si slaba, već zato što si se predugo ostavljala na poslednje mesto. Žene su naučene da izdrže, da se prilagode, da budu jake i kada su umorne. Ali telo ne razume heroizam. Ono razume pažnju i kada je nema, počinje da govori glasno. Većina žena ne izgube zdravlje u jednom lošem izboru. Izgube ga u stalnom odlaganju sebe. Počet ću od ponedeljka, kad prođe ovaj period, samo još malo. I godine prođu u čekanju pravog trenutka, a istina je tiha i jednostavna, savršen trenutak ne dolazi. Dolazi samo odluka da više ne želiš ovako. Prava promena ne počinje kaznom, ne počinje strogim pravilima, ne počinje mržnjom prema telu, počinje poštovanjem. Počinje kada prestaneš da se guraš preko granice, kada napraviš jedan bolji izbor, jedan sporiji trenutak, jedan trenutak u kojem biraš sebe bez opravdanja. Promena ne traži savršenstvo, traži doslednost. Telo nije neprijatelj, nikad nije ni bilo. Ono te nosilo kada si bila umorna, izdržalo kada si ćutala, čekalo kada nisi slušala. Zdravlje nije projekat, zdravlje je odnos. Odnos u kojem prestaješ da se ignorišeš. Svaka šetnja je poruka, svaki bolji obrok je poruka, svaki odmor je poruka. Vidim te, važna si. Jednog dana shvatit ćeš da se ne menjaš zato što se ne voliš. Menjaš se zato što želiš da traješ. Nećeš se probuditi kao nova osoba, ali ćeš se probuditi lakše. Sa više daha, sa više strpljenja, sa više poštovanja prema sebi. I zdravlje više neće biti obaveza. Postaće izbor. Ako danas osjećaš da moraš nešto da promeniš, to nije slabost, to je snaga. Ne moraš sve danas, ne moraš savršeno, ne moraš brzo. Dovoljno je da prestaneš da se zapostavljaš, jer zdravlje nije nagrada za savršen život. Zdravlje je pažnja koju daješ sebi svaki dan. Ne odustaj, tvoja priča tek počinje.